pragu smo proleća, a u susret se nam idu uskršnji i prvomajski praznici koje mnogi građani koriste za porodične odmore i putovanja, naravno na omiljene destinacije u inostranstvu. Gde se može sada putovati bez ograničenja? Da li na cene aranžmana utiče cijela ova situacija u Ukrajini? To su sve pitanja za našu Milicu Milovanović. Milice, dobro jutro ti želimo. Dobro jutro. Dobro jutro, Anđela, dobro jutro, Miloše, dobro jutro i svim našim gledaocima. Evo, sva ta pitanja ćemo postaviti direktoru Jute, gospodinu Aleksandru Seničiću. Dobro jutro. Dve teme brinu sve one koji se spremaju i za prolećna putovanja, ali i za letovanja. Sada već to jeste stara boljka korona, gde sada možemo. I ovo sve što se dešava u Ukrajini, rat je, cene skaču, kako će to uticati na putovanje? Kad govorimo o putovanjima, da kažemo da je bilo jako lepo interesovanje ili dovoljno interesovanje kad je reč o letu i kad je reč o Uskrsu i 1. maju, ali sa početkom sukoba u Ukrajini naravno interesovanje pada i vidjet ćemo i bit će putnika i bit će putovanje i kad je reč o ovim predstojećim praznicima, a mi se nadamo i kad je reč o sezoni. Ovog trenutka padaju, da kažemo, barijere kad govorimo o nekim onako restriktivnim uslovima za putovanja. Italija nam je recimo dopustila da možemo turistički da posećujemo posle godinu i po dana. Dakle, možemo u veliki broj zemalja, treba obratiti pažnju pod kojim uslovima. Najčešće uslovi jesu da svi one koji su vakcinisani mogu da ulaze ukoliko nije prošlo više od 6 meseci ili ukoliko su primili booster dozu, pa narednih 6 meseci također bez nekih velikih problema. Obratiti pažnju na to koje se vakcine primenjuju, odnosno koje se prihvataju u kojim zemljama. Ono što je možda najvažnije da napomenemo da postoji još uvek dve zemlje u koje možemo da putujemo bez ikakvih dodatnih dokumenata, osim naravno pasoša, to su Mađarska i Bosna i Hercegovina. Dakle, interesovanja ima. Neke od destinacija koje možemo da nabrojimo jesu Istanbul, Solun, Budimpešta svakako, zemlje u okruženju, Sarajevo. Sve su to zanimljiva putovanja, ali po prvi put se pojavljaju naravno i čarter destinacije. Španija je otvorena za naše turiste, dakle, pojavljuje se Valencija kao nova destinacija Air Srbije, pa su se agencije naravno odmah potrudile da napravi aranžman. Imamo sada, već polako se pojavljuju evropski gradovi, dakle, Prag, priča se Beč, naravno, ali priča se o tome da će se vrlo brzo imati u ponudi i Berlin. Dakle, polako se negde situacija vraća, ali rat u Ukrajini je sve to prekinuo na jedan moment. Pojavila se informacija da će možda i putovanja koja su već uplaćena biti skuplje, da će putnici morati da doplate. Da li je ta informacija tačna i koje su to razlike u ceni? Da li je to drastično i veliko? Pa to su informacije koje moram da kažem da pojedini mediji preuzimaju izjave moje i drugih ljudi i malo ih tumače na način na koji nije baš najbolji. Dakle, zaočekivati je da posle ovako velike krize i poskupljenja goriva, pre svega u avioindustriji, treba očekivati da dođe do povećanja cena kod čarter prevoza pre svega. Ta povećanja, mi se nadamo, bez obzira na poskupljenje, ne smeju u ovom trenutku preći možda 20 ili 30 eura po karti. Dakle, obzirom da sam čuo komentare da su to ogromne doplate i tako dalje. Dakle, nije to baš tako, ali moramo da napomenemo i logično je da i oni koji su uplatili, ukoliko dođe do takvog drastičnog povećanja cena, će morati da doplati ili će moći da odustanu od putovanja. Dakle, putnik mora da se saglasi sa novim uslovima putovanja i to je ono o čemu će se dogovarati sa svojim turističkom agencijom, ali ne treba od toga praviti još uvek veliku dramu. Mislim da još uvek se situacija nije stabilizovala. Imamo najavu da će se ukidati i određene akcize kad je reč o našoj zemlji, pa ćemo videti na koji način će to uticati na cenu goriva. Hvala vam što ste izdvojili vreme i govorili za naš program. Evo dakle, to su informacije koje donosimo ovog jutra. Možemo u sve više zemalja, možda će putovanja biti malo skuplja, ali polako ostavit ćemo da to vidimo kroz vreme, pa se nadam da ćemo svi uživati i tokom ovog proleća, ali i leta u nekim putovanjima.